spomenik zabranjen u teokratiji. Tako je. Molim vas, objasniti. Znači, kada praviš spomenik, ti veličaš nekog čoveka. Ako je neki čovek nešto u životu dobro uradio, to je uradio Bog preko njega, zato što se on otvorio Bogu da Bog preko njega radi. Jer u Svetom pismu lepo piše, Bog kaže, bez mene ne možete činiti ništa. To što je Sveti Sava uradio velike stvari, to je u stvari Bog uradio preko njega, preko Rastka Nemanjića i preko Muftije Zukorlića, preko Ivana Crnovića. I kada mi vidimo Ivana Crnovića, šta je uradio? Mi kažemo, hvala ti Bože što si podigao ovog čoveka i što si preko njega uradio te stvari. I mi Ivana Crnovića navodimo kao primer i Rastka Nemanjića, kao primer ljudi koji su se otvorili i omogućili Bogu da Bog preko njih radi. Bog može tako preko svakog da radi. Isus kaže, činit ćete veća čuda nego što sam ja činio. Ako budete verovali... Ako se otvoriš. Ako se otvoriš prema Bogu. Nema limita. Kad se s Bogom povežeš, onda se dešava ono što kaže car David. Sa Gospodom svojim razbijam vojsku. Sa Gospodom svojim skačem preko zida. Ono što je nemoguće. On jedan razbija vojsku, neprijateljsku. A zato što je Bog sa njim. Zato je poenta da se povežeš sa Bogom. I onda Bog preko tebe može čuda da uradi. A ti sam da uradiš. Bez Boga nema šanse. Ne možeš ništa da uradiš. Možeš da propadneš, da nagrabusiš ko Aleksandar Makedonski, koji je bio samo disciplinovan, koji je bio, i onda se opustio iz 30 godina, samo se skljokao i nema ga. Ne zna se od čega je, kako je nastradao, postoje razne interpretacije. Ona koja najviše kruži jeste da su ga navukli da se takmiči u tome u pijanstvu i naroljao se i pao pod sto i više nije ustao. Sa 30 godina. Ali se osilio, hteo da zida grad Vavilon. A Bog je rekao, grad Vavilon se više nikada neće sazidati. Ko je taj Bog što je rekao da ne može se saditi grad Vavilon? Da se nije. Sad ću ja da sazidam Vavilon. Počeo skuplja kamenje da obnavlja Vavilon. I nestao. Sad miriše ljubičica dosta. Tako da, uvek kada nešto radiš, postaviš sebi pitanje. Šta bi Bog rekao na ovo što ja radim? Šta bi Bog uradio na mom mestu? Jer ako Bog ne da blagoslovi, ne da podršku tome što radiš, bolje nema da ga radiš. Ako ne zna da pita neko ko je, ali tako? Prijatelju, sad ti živiš u 21. veku da su informacije sve one izvolte i da imaš izgovor da nisi znao, pa nema se zafrkavamo. Pa ljudi su i u srednjem veku znali. Imali su oko sebe ljude, živjeli su u prirodi. Niko kroz istoriju nema izgovora da nije znao.